U organizaciji Ashihara Kaikan Saveza Srbije u hali sportskog društva Radnički na Crvenom krstu održan je turnir pod nazivom Ashihara Izazov, gde je nastupilo dosta kvalitetnih boraca iz Srbije i Rumunije. Na tom turniru su proverili formu uči šampionata sveta koji će biti organizovan krajem oktobra u Kazahstanu. Bilo je tu svega, druženja, dobrog fajta, sve u svemu takmičenje koje ima tradiciju i kvalitet. Najbolji utisak ostavio je Milutin Nikolić iz Smedereva koji je dobio nagradu za najboljeg borca Ashihara Izazova. Turnir inače svečano otvorio počasni predsednik Ashihara Kaikan Saveza Srbije Dragomir Petković, poznatiji kao Petko Mavaši, nekada istaknuti karatista naše zemlje. Čovjek koji je radio previše za naš savez, inače iz Karatea, poznat je kao radim Petar Vaši, verujem da je ljudi iz Karata dobro zna. A ipak je pomogao Šivari u najboljem smislu za reći, skroz je stalo za nas. Puno mi puno. Hvala. Sanja Stojković, Ashihara klub Crna Mamba, jedan od najbrojnijih klubova u našoj zemlji. Na početku da čujemo kako ocenjujete ovo takmičenje. Ashihara Kaikan Savez Srbije, jedna divna organizacija, organizator i predsednik Svetlana Skenderovski je evo danas organizovao jednu divnu manifestaciju, sportsko druženje, dosta takmičara, divnih boraca i kataša. Jedna dobra provera za velike takmičenje. Tako je, naravno, naravno. Što se tiče mojih takmičara, ja sam ovde sa neki 20-ak dece, radim sa decom, naravno. Moj klub je Ashihara Kaikan Crna Mamba. Inače, nalazimo se sa dođom u Ralji i sekcijom u Ripnju. Postojimo neki 4 godine, imamo izvrsne rezultate, dosta dece i dosta dobrih boraca. Broj vaših takmičara dovoljno govori da se u tom kraju grada voli ovaj sport. Jeste, da. S obzirom da je to malo dalje od centra grada, nije u centru grada, ali eto, deca vole da se bave sportom i vole Ashiharu kao borilačku veštinu. I to je, eto, ima nas dosta od 4 pa do 17, 18, 20 godina i treniramo svi zajedno i svi se lepo družimo. Imali smo skoro i kamp, Ashiharin kamp, ovog leta letnji Ashiharin kamp i bilo je prelepo. Jedno divno druženje, jedno sportski duh definitivno. To je najbitnije, dakle, lepo druženje i da se razvije taj sportski duh. Naravno, jedan dobar primer i ja svim preporučujem, znači, sport je nešto što prosto
treba svako dete da se bavi sportom, kako je došlo vreme danas, s obzirom da su svi vezani za telefone, za kompjutere, ovo je jedna, znači sport i deca, prosto jedan sklop koji nema grešku. Marijan Torbica, Šihara klub Oplenac iz Topole. Danas lep događaj ovde na Crvenom krstu, pa da čujemo neke vaše utiske. Pa znate šta, ovo je izvanredan turnir i ja sam doveo 11 takmičara ovde. Ima tu neki iskusnik, a doveo sam dosta novih takmičara i ovo je za njih jedno veliko iskustvo. Tako da ponećemo da ovde dobre utiske, videli su takmičari šta se dešava, šta se radi, šta je bitno. Tako da je to, ja kažem, i za njih jedan ovako lep provod, ali ima dobrih borbih kvaliteta, znači ekstra je turnir. Koliko čujem, ovo je dobra provera za ono što sledi, ali tako? Da, ovo je dobra provera. Mi ćemo imati još takmičenja, imamo u decembru, imat ćemo jedan izvanredno jak turnir. Sve su ovo jaki turniri, to je kao, nema ovde slabih. Ima mnogo dobrih borbi, boraca ima dobrih. Biće priprema, jeste za ono najbolje, međutim, kažem, ovo su neke provere i ima dobrih takmičara, vrhunskih. Možemo li čuti par reči o Ašihara klubu Oplenac? Da, mi postojimo godinu i po dana kao Ašihara klub Oplenac i imamo negde oko 40 članova, što male dece, oko 30-ak, imamo dece od 4 do 11 godina. Ima tu dosta potencijalnih takmičara, ima takmičara u klubu, sigurno 17-18, znači za to kratko vreme to je izvanredan rezultat. Od opštine smo prepoznati, mi smo u savezu koji je prepoznat, znači interesa za Republiku Srbiju, tako da je od opštine smo dobili izvanrednu podršku i finansijsku i ovako, znači tako da je to za nas veliki stimulans. Moji takmičari rade u izvanrednim uslovima, to je Sportski savez obezbedio i imaće šampiona. Evo, na ovom takmičenju ima dosta medalja, deca su radila, pobeđivala, neka su gubila takmičenje, ovde se gubi, dobija, međutim naš klub imamo, mi ne naplaćujemo članarinu starim takmičarima, znači čak im dajemo opremu za džabe, znači imaju sve to, tako da je to, mi smo jedinstveni po tome, tako da je i na taj način stimulišemo, znači ne naplaćujemo ništa, imaju stimulans, dobijaju sve od kluba, samo da treniraju, znači i da se takmiče i da naprave neki rezultat. To je lepo čuti i to je pravi potez, jer treba usmeravati decu na sport. Da, svakako. Ja kažem, ja imam školicu Ašikara, znači Ašikara školica sporta, to su male deca i ona rade poligon, rade tehnike iz karate, naravno sve se to radi, međutim, najznačajnije je da oni vežbaju, da su u sali, to je najbitnije i tu nema nekih borbi, nema, znači oni su zaštićeni, ovaj karate sport Ašikara, on je, znači, mi nismo, nemamo taj naziv karate, naravno, ali se zna šta je Ašikara, oni su zaštićeni kao što ste vidjeli, znači prstuci, kacige, znači sve imaju, tu povreda nema, tu greške nema, e sad samo deca se nauče da to izgleda lepo, da to bude primenjivo, to izgleda lepo, da tehnika bude čista, to je vrlo bitno, mi to na dobrom smo putu, imamo dobre trenere u savezu, znači jedna divna porodica, jedno okruženje sa Ceckom, našim predsednikom na čelu, tako da ja mislim u budućnosti da će ovo biti sve više klubova. I ovo je izvanredna priča. Koliko vidim, ima dosta mališana, ali i devojčica onako posebno bih naglasio. Da, ima dosta dece, male dece ima dosta. Ovdje reprezentacija Rumunije došla sa izuzetno jakom selekcijom, takmičari su vrhunski. Mi smo dobili nekoliko Rumuna, moji takmičari ovde, ovako ili onako, da li je sreće ili ne, ali dobili smo. Evo, moja čerkica prvi put je izašla na takmičenje, ovde radila je egzibicioni meč. Imala je dve borbe, dve pobede, 5 godina, znači ima. Sa 2 dečaka je radila, protiv 2 dečaka. To može u tim uzrasnim kategorijama, međutim, oni rade -7 godina, pa onda ide 8, 9, 10, 11 i tako dalje. Ovo od 5 ne postoji, međutim, ovo smo napravili zbog dece da vide da mogu i ta mala deca, da i oni znaju da se kreću, da rade lepo tehnike, znači da vole to. Bitno je decu usmeriti ovde i da nema povreda, to je najbitnije. Znači, da oni zavole. I ovaj nije monoton sport, znači ovo njima donosi onako neku satisfakciju i oni ovo vole. Ja vidim, sad se malo jurcaju po sali i tako, ali ovo je jedan doživljaj za njih. Sad ćemo vidjeti ako stignemo da odemo malo do Zoološkog vrta i tako dobiđemo Beograd. Mi uvek koristimo to da tako napravimo neku malu ekskurziju. Jeste, u zdravom telu zdrav duh, bitno je da se deca bave sportom i da jačaju samopouzdanje, a to mogu kroz Ašiharu. Tako je. Ja se zahvaljujem SOS kanalu,
vi ste divni, vi nas pratite od prvo, od postojanja Ašikare, znači uvek ste uz nas, znači pratite nas, to je vrlo bitno, mi smo bili u jednom periodu, što se kaže, smanjilo se, sad se povećava broj klubova, radi se, povećava se broj takmičara, mnogo imamo internacionalnih takmičenja, znači idemo preko, znači izlazimo iz države, idemo, takmičimo se, ali to je zahvaljujući kažem predsjedniku našem, ali hvala vama, jer vi ste tu uz nas i to je jedna velika reklama, jer vi ste kanal broj 1, SOS, znači sportski kanal bez premca. Milan Jovanov, Ašihara klub, budućnost Novi Beograd, da čujemo vaše utiske vezano za ovaj događaj ovde, jedan dobar izazov za sve Ašihariste. Pa ovako, s obzirom da smo klub sa Novog Beograda i da smo pravili pauzu od 2 meseca, na današnjem turniru pojavili smo se sa 9 takmičara, od toga osvojili smo 5 medalja i za mene to je veliki uspjeh i naravno za ove naše klince i neku našu budućnost. Što se tiče nekog daljeg rada, same budućnosti, znači čeka nas sad prvo što imamo jeste polaganje za učenička zvanja, a nakon toga imat ćemo takmičenje 23. decembra. Na tom takmičenju potrudit ćemo se da se pojavimo u što većem broju i samim tim da na neki način pokušamo da naš uspjeh i rezultat bude još bolji nego što je danas. Kako cenite ovaj događaj? Pa sam turnir je jako lep, zadovoljni smo. Ono što je najbitnije jeste da na turniru nema nikakvih povreda ili da su te povrede smanjene na minimum i to je nešto što je jako bitno i karakteristično za ovaj sport sada, a iako je pripada jednoj grupi najsurovijoj vrsti karate, da tako kažem. Tako da, meni se sviđa sam događaj, ima i gosti sa strane, tako da ja sam prezadovoljan kao i svi moji borci i učesnici koji su se danas pojavili na ovom turniru. Koliko se u vašem kraju, glavnog grada, voli Ašihara? Pa voli se dosta, ja imam dosta dece, znači sa tom mlađom grupom dosta radim, imamo i stariju, znači 2 grupe su, vole deca, prija im ovo što radimo, ono što je bitno jeste da je realno i približno realnoj borbi, što negde mogu da ih sačeka na ulici, da ta ista deca znaju da se odbrane, znaju da reaguju, a pritom da ne naprave neku veliku povredu i sebi i osobi koja je napadne. Dakle, najbitnije u zdravom telu zdrav duh, yes, da se eventualno odbrane i da podižu samopouzdanje. Tako je, znači najbitnije je to da imaju samopouzdanje, da se zdrav život, zdravo telo, zdrav duh i eto da uvek, jer pravi sportista nikad prvi ne napada, on je čovjek koji je smiren i to je nešto što karakteriše nas sportiste i ideja je da tu decu usmerimo na pravi put i od njih napravimo prave ljude. Gospodine Livius Tabakaru, možete li nam reći utiske vezano za ovaj turnir? Ovo je jako dobar turnir za sve, specijalno za decu, ali i za odrasle. Dobro takmičenje, jedno veliko iskustvo za nas uoči šampionata sveta. Rumunija ima veliki broj dobrih boraca. Da, na prošlom svetskom prvenstvu osvojili smo zlatnu ekipnu medalju. Imamo par zaista dobrih studenata i nadamo se uspehu na predstojećem takmičenju u Kazahstanu. Da li je Ašihara popularna u vašoj zemlji? Da, veoma je popularna, a sve je počelo 1996. godine. Imamo dosta iskustva. Recite nam par reči o saradnji sa Ašihara Kaikan Savezom Srbije. Mi smo jako dobri prijatelji, često se družimo sa senseijem Svetlanom. Ovo je drugi put da smo ovde i radujemo se dolasku u Srbiju. Ovde naši borci stiču pravo iskustvo. We are here for the competition, so we are friends, so of course we like to come here and to have a good experience with our fighters. Šta mislite o Beogradu? Utisci su sjajni, veliki grad, malo bučan, ali sviđa nam se. Jedan od najatraktivnijih boraca večeras, Milutin Nikulić iz Smedereva, Ašihara, SD Ašihara klub, ili tako? Pa da čujemo kakvi su utisci, videli smo jedan dobar meč, tu si bio superioran. Čekaš finale? Čekam finale protiv Rumuna, dobrog protivnika, tako. Do sada nije bilo problema za tebe? Za sada ne, ovo je ujedno i provera za svetsko prvenstvo koje će se održati u novembru od 8. do 10. u Kazahstanu. Kako su očekivanja tamo? Pa velika verovatnoća da može da se osvoji neko odličije, tako da verujem da može.
Reci mi, šta si ovako do sada konkretno osvajao u tvojoj karijeri? Šta ovako posebno pamtiš? Trenutno imam preko 150 mečeva. Radio sam sve živo. Od kickboksa, boksa, običnog karatea, ašihare. Znači svestran borac. Tako je, tako je. Reci mi, što se tiče ovog događaja ovde, kako ocenjuješ kvalitet turnira? Što se tiče turnira i atmosfere, odlično, sviđa mi se. Vrlo je kvalitetno, sve bolje i bolje, svake godine sve bolje i bolje. U svakom slučaju za tebe je dobra provera za svetsko prvenstvo. Tako je. Igor Ranković iz Republike Srpske, tačnije iz Bijeljine. Evo da čujemo reč dve o vašem savezu, koliko brojite članova, koliko vas ovde ima itd. itd. Dobar dan, mi smo novo osnovani savez, pripadamo Shin Kyokushin asocijaciji, tačnije World Karate Organization. Mi smo došli ovde da podržimo bratsku nam federaciju i da podržimo Ashihara karate. Koliko se ovaj pravac kod vas gaji, imali za ljubljenika ovaj sport? Pa, Kyokushin karate, tačnije Shin Kyokushin asocijacija koju ja predstavljam, je tek u povoju, tek smo, da kažem, u nekoj uzlaznoj putanji i ima sve više zainteresovanih za ovaj sport. Kako cenite današnji događaj? Ima dosta klinaca koliko vidim na tatamiju i vidim da su borbe ovako žestoke. Kvalitet je na veoma visokom nivou i ono što se meni kao nekome iz jedne federacije veoma dopada, što sarađujemo. Sarađujemo i možemo da učimo jedni od drugih. Pravila se razlikuju u veoma malim, da kažem, nijansama i ovo je dobro u svakom slučaju i za Ashihara savez kao i za Kyokushin karate. Dakle, dobra provera za predstojeća velika takmičenja i za vas konkretno, tako da je prava privilegija imati jedan ovakav turnir u regionu, ne mora daleko da se putuje, tako? Tako je, odlično. Kvalitet je, ponavljam, na veoma visokom nivou i odličan test pred predstojeće evropsko prvenstvo na koje ćemo otići. Kristina Arsić, Ashihara, klub Vožd sa Dušanovca. Danas jedan lep događaj ovde, dosta klinaca, dosta lepih borbi, dakle jedan pravi Ashihara izazov, ili tako? Tako je, mnogo smo se trudili da napravimo u što boljem stilu ovo takmičenje. Sensei Svetlan Skenderovski je mnogo uložio, mnogo truda i mnogo vremena i nadam se da će na kraju da se isplati i da će svi biti zadovoljni. Da, koliko čujem, ovo je jedna dobra provera za sve, za ono što sledi, a to je svetsko prvenstvo za ove starije, tako? Da, svetsko prvenstvo koje će se održati u Kazahstanu 8. novembra. Uglavnom, provera je i za mlađe i za starije članove, znači za kadete, juniore i seniore. Ko se bude najbolje pokazao, može da obezbedi svoje mesto za reprezentaciju. Kakvi su vaši karisti sa Dušanovca? Pa, gledate u najboljeg trenutno. Šalim se, naravno, šiharisti sa Dušanovca, Sensei Svetlo Skenderovski i ja držimo klub. Ja sam otvorila svoj klub zvanično u maju ove godine. Klub se zove Vožd i uglavnom držim za mlađe uzrasne kategorije. Znam da si bila sjajna na tatamiju, da li si još uvijek aktivna? Jesam, trenutno nemam na ovom takmičenju s kim da se borim, pošto niko ne želi da izađe da se bori sa mnom, ali uglavnom idem, posećujem Kyokushin takmičenja, posećivaću i kickboks takmičenja, ali Ashihara je Ashihara, moja ljubav. Zbog čega se Ashihara kod tebe ovako izdvaja od ostalih sportova? Pa ja sam trenirala klasičan karate. I nisam videla neku svrhu u tome zato što je bilo bez kontakta. Ja mnogo više volim sport u kome ima kontakta, zato mi se svidela Ashihara, ima i lepih povlačenja, ima sabaki tehnike, zbog toga samo najviše. Ovi klinci, koliko vidimo, oni su maksimalno zaštićeni, iako deluje ovako malo grubo, ali oni su zaštićeni, ima i dosta čak i devojčica. Jesu, da, dečica, pioniri, kadeti, juniori, oni su zaštićeni. Pioniri imaju i zaštitnu opremu, znači štitnike preko celih grudi.
juniori su zaštićeni jedino što imaju kacige za glavu, rukavice i koki, naravno, i to je to, seniori normalno bez opreme za glavu. Danas si sudija ovde na takmičenju, tako? Šta je teže, biti trener, takmičar ili sudija? Pa sve je podjednako teško, znači moramo da se skoncentrišemo bukvalno na sve strane. Za sada kao trener, to mi je nekako za sada kao najlakše, zato što imam četvoro, petoro klinaca koji su mi tu i mnogo uživam u radu sa decom, stvarno. Jeste, lepo raditi s klincima i usmeravati na ono pravo, to je sport. Tako je, naravno. Evo dakle, gosti iz Pirota, Goran Manić, trener Šihara kluba, Tigrovi iz Pirota. Da čujemo kako ocenjujete današnji događaj ovdje. Izuzetno, znači, ovo je izuzetno zadovoljstvo. Svake godine, znači, Beogradski izazov, dolazimo ovde. Izuzetno takmičenje koje je preraslo u međunarodni klub, znači, dolaze nam iz Rumunije, dolaze nam iz raznih drugih država. Tako da je izuzetno takmičenje, mi smo izuzetno zadovoljni. Evo upravo moja takmičarka koja je favorit u borbama, Ana Pečić, 2008. godine, dve godine se bavi inače šiharom, tako da smo zadovoljni, evo uzeli smo drugo mesto, drugi put će biti više sreće da uzmemo zlato i tako. Kako je bilo na takmičenju? Pa bilo je dobro, jednu sam pobedila, jednu izgubila. Ali dobro, i srebro je veliki uspeh, je li tako? Jeste, da. Koliko dugo vežbaš šiharu? Dve godine. Zašto baš ovaj sport? Pa zato što mi se posviđao i hoću da treniram. Jednog dana bit ćeš šampionka Evrope, sveta? Naravno. Da? Naravno. Ok, hvala i puno sreće. Da li se voli šihara u Pirotu? Pa naravno, u zadnjih dve godine smo povećali članstvo, tako da su ljudi prihvatili taj sistem vežbanja, koji je znači prilagodljiv svim uzrastima, što bi mi rekli od 7 do 77 godina, tako da se u Pirotu izuzetno to prihvatilo. Radimo znači na sistemu rekreacije, sistemu borbe, sistemu kata i sve uzraste, znači kod nas svi uzrasti su dosta ustupni da rade veštinu šihara. Svetlan Skenderovski, predsjednik šihara KAIKAN Saveza Srbije, tako? Danas lep događaj ovdje, jedan pravi šihara izazov, tako? Nekoliko stotina boraca iz Srbije i Rumunije. Tako je. Evo, uspeli smo posle par godina da napravimo da ovaj susret postane tradicionalan, da ovaj turnir dobije svoje mesto. Nažalost, nisam zadovoljan odzivom drugih međunarodnih federacija, recimo Mađara, govorimo o zemljama iz okruženja koje su trebale da budu ovde danas, pogotovo što je ovo dobar termin za proveru svih njihovih boraca pred svetsko prvenstvo u Kazahstanu koje će biti u novembru. Ovo je bilo mesec dana pre toga, znači idealna prilika da provere svoje borce i mi smo negde i tajmirali ovaj turnir da upravo to bude dobra prilika za čekiranje, da se vidi kako stoje stvari. Što i mi radimo, i mi smo ovde proverili naše šampione i mi vidimo da je to dobro. Anastasija Stojaković, ne znam da li će gledalci imati prilike da vide, ona je furiozna, ona je devojčica, radi u kadetskoj konkurenciji. Kristina Arsić, ona je standardno naša šampionka. Milutin Nikolić, koji je već provereni šampion, danas je pokazao, nokautom je pobedio Rumuna u toj prvoj borbi, vidjet ćemo dalje šta će da se dešava. Da su u fantastičnoj formi i to je bio naš cilj baš sa ovim turnirom. Kaže, možda bi bio zadovoljniji da je bilo više zemalja, ali i Rumuni koji su došli napravili su nam dobru podlogu da imamo dobar turnir. Smatram da smo organizacijski potpuno uspeli. Mislim da su naši treneri, 13 naših klubova koji trenutno ima u Savezu, zadovoljni ovim što smo uradili. Došla su nam 4 kluba iz Rumunije. Vidim po njihovim izrazima lica da su i oni zadovoljni. Bilo je neki sitni sudijski grešaka, ali, Bože moj, to se dešava u svim sportovima, pa i u šihari. Ispravili smo jednu, čak smo jednu borbu i poništili, nakon gledanja video snimka, ponovili je, ispravili smo i tu grešku. Došli su nam prijatelji iz Republike Srpske i iz drugog stila, iz Shin Kyokushina, koji su
vidim maksimalno zadovoljni s ovim danas što su doživjeli i predložili su da nastavimo saradnju, da im pomognemo u razvoju njihovog sporta i već smo dobili poziv od njih za januar mjesec da im pomognemo u organizaciji i da dođemo sa našim najboljim borcima, što ćemo svakako i uraditi. Suma sumarum, evo, nije još, ima još jedno 20-ak borbi koje treba da se odrade. Možemo da budemo zadovoljni s ovim danas, Ašihara Sport u Srbiji ide svojim tokom, razvija se, nije to neka ekspanzija svemirskom brzinom, ali možda je tako i bolje. Možda će upravo to biti pravi način da se razvijemo. Već smo priznat, već smo dobili svoje mjesto pod suncem u okviru porodice borilačkih sportova, ali naravno ćemo se potruditi, radimo još bolje, još organizovanije, da nas ljudi još više prepoznaju i da sarađujemo sa svim ostalim prepoznatim savezima u okviru Ministarstva sporta koje nadzire Ministarstvo sporta, jer imamo takvu obavezu s obzirom da smo i mi pod nadzorom Ministarstva sporta. Cilj nam je da omasovimo Ašiharu, cilj nam je da imamo što više mlađih kategorija, zato smo i pripremili već za 23. novembar održavanje turnira za mlađe kategorije u organizaciji kluba sa Vračara. Oni će to organizovati, znači samo za mlađe kategorije, govorimo o deci, kadetima i juniorima i to na nacionalnom nivou. Eto, ja za tu priliku očekujem minimum 70 boraca, znači iz naših klubova, što je za nas jedna sasvim dobra kvota, obzirom da smo mi ipak, imamo 11 godina postojanja, 11. godina, ali treba raditi strpljivo, treba raditi pametno. Mi se trudimo da pravimo neke planove i da poštujemo te planove. Nadam se da ćemo istrajati na tom putu. Kako ste organizovani uopšte savez, koliko klubova broji, koliko je to članova i gdje su ovako najistaknutiji klubovi? U kom kraju Beograda ili Srbije? Evo ovako, savez ima 13 klubova, broj 13 klubova. Imamo 8 klubova u Beogradu i 5 klubova u Srbiji. Od klubova koji bi mogao da izdvojim po masovnosti, u zadnje vreme se nametnuo klub Sabanjice. To je onako klub koji je nešto, jedno dve, tri godine životario, formirao se, međutim, to je odjednom planulo, danas je to puna sala na Banjici, trenutno se renovira, to je u stvari sportski centar Voždovac na Banjici, trenutno se sala renovira, ali verujte mi da je puna sala kada je trening u pitanju. Iznenadili su me prijatno. Topola je, Oplenac iz Topole je isto veoma dobar klub. Isto je brojan klub. Klub iz Ralje ozbiljno članstvo, pogotovo mlađih kategorija daje. Klub sa Novog Beograda ima dosta članova. Novoformirani klub je faktički moj skoro najnoviji koji broji, evo, u ovom trenutku broji negde 10-ak članova, ali s obzirom da smo se reorganizovali pre jedno 3 mjeseca, ja sam prezadovoljan. Pa ćemo to sigurno uvećavati u narednom periodu. Također, mlad klub je i klub Vožd, to je klub za decu, to je naš u okviru Ašihara centra na Dušanovcu. Tigrovi iz Pirota rade sasvim solidno, Smederevci su sve bolji i bolji. Evo, pokazali su ovde da imaju dobru školu boranja. Prilike je to. Možda sam nekog ispustio, izvinjavam se, ali već ima ozbiljnih boraca i u mlađim kategorijama, a i kod seniora u klubovima. Već možemo da kažemo da imamo neku masovnost. Nije to kao neki stari naši stilovi, naša braća po oružju, ali borimo se. I tu smo negdje. E sad, ko je sve pomogao samo organizaciju takmičenja? Zna da imate pomoć ministarstva, tako? Pomoć ministarstva nismo imali još uvek. Nismo dobili pomoć od ministarstva sporta. To su neki čudni putevi, gospodnji, da se stigne do tih budžetskih para. Da ne pričamo o tome, ne bih kvario atmosferu ovako lepog takmičenja, ali i to će biti u redu. Nadamo se iduće godine, pošto smo mi prepoznati i u Sportskom savezu Srbije i u Sportskom savezu Beograda,
i prepoznali smo kao vrhunski sport pri Ministarstvu sporta i omladine. Nadamo se da ćemo u narednom periodu dobiti i sredstva koja nam pripadaju. Sada smo dobili podršku od nekih ljudi koji jednostavno ne žele da se spominju. Naši su prijatelji, pomogli su od srca, bez želje da se spominju kao sponzori. Hvala im, oni će se prepoznati ovome, delom od kotizacija i to je to. Otprilike tako sada funkcionišemo i finansijska konstrukcija za ovaj, evo, otkriću i neku malu tajnu, je oko 5000 evra. To znate, svako ko organizuje na ovom nivou takmičenje zna koliko ovo košta. Eto, mi smo uspeli sami da skupimo ta sredstva. Uostalo, mi smo sami izgradili Ašihara sportski centar, što su mnogo ozbiljnije pare. Organizovali svetsko prvenstvo, što su još ozbiljnije pare. Tako da, snalazimo se. A nadamo se da će i ministarstvo prepoznati naše napore, organizacije sposobnosti, evo već i dugovečnost u postojanju Srbije i da ćemo i tu dobiti neku podršku u ime svega toga što smo radili za sve ove godine. Sad, kako su očekivanja za Kazahstan, za svetsko prvenstvo? Biće veoma teško. Biće veoma teško. Ja, naravno, nikad ne idemo da izgubimo go, na nekom turniru, ali moramo da budemo realni zato što je Kazahstan udaljena zemlja. Karte i sama kotizacija i sve, pa dosta košta. Mi ćemo odvesti one najbolje od kojih očekujemo medalje. Međutim, obzirom da se dešava u Kazahstanu, Rusija i bivše zemlje Sovjetskog saveza će biti uglavnom okosnica u takmičarima. Njih je teško pobediti, pogotovo što će biti ovog puta brojni. Mi iz Evrope koji dolazimo, naravno, ćemo se potruditi da im pokvarimo tu računicu. Koliko ćemo uspeti u tome, ne znam. Znam da će biti malo medalja za Evropljane, ali ćemo se mi potruditi da budemo u tom društvu bar sa nekom.